Branko Miljković. Uzalud je budim. Budim je zbog sunca koje objašnjava sebe biljkama, zbog neba razapete između prstiju, zbog reči koje peku grlo, volim je ušima. Treba ići do kraja sveta i naći rosu na travi. Budim je zbog dalekih stvari koje liče na ove ovde. Budim je zbog ljudi koji bez čela imena prolaze ulicom. Budim je zbog manufakturnih pejzaža, trgova, javnih parkova. Budim je zbog ove naše planete koja će možda biti mina u raskrvavljenom nebu. Zbog osmeha u kamenu, drugova zaspalih između dve bitke kada nebo više nije bilo veliki kavez za ptice, nego aerodrom. Budim je jer će se probuditi drugačija i nova. Uzalud je budim. Budim je zbog sebe, zbog sunca, zbog drugih. Budim je, mada je to uzaludnije nego li dozivati pticu zauvek sletelu. Sigurno je rekla, neka me traži i vidi da me nema. Ta žena sa rukama deteta koju volim, to dete koje je zaspalo ne obrisavši suze koje budim. Uzalud, uzalud, uzalud je budim. Ti znaš, voda protiče, ali ne kaže ništa. Uzalud je budim. Treba obećati izgubljenom imenu nečije lice u pesku. Ako nije tako, odsecite mi ruke i pretvorite me u kamen. Bravo.